Ćao! Danas Tijana i ja vam predstavljamo svoje favorite, šminka je u pitanju, mada ja imam i neke malo proizvode za kosu i naravno nega, meni nezaobilazna, tako da ima svega pomalo, govorit ću brzo, jer ja ovaj put imam dosta proizvoda, nakupilo se svega i svačega, a posle ide Tijana, tako da prvo Ivana, pa Tijana, ona je htela da bude druga, otišla da se našminka, pa da vam se predstavi i da ja sad više ne pričam, počinjemo. Ovako, prva stvar, znate da isprobavamo svašta nešto od Afrodite u poslednje vreme. Ne bi tu prvo puno da razvlačim. Dakle, ovo je prva krema koja u sebi sadrži kolagen. Dakle, nešto što je anti-aging. Dakle, anti-aging sastojak. A da meni ta krema ne smeta. Prvo da mi ne stvara one sitne bubuljice, jer dosta krema koje su anti-aging meni prosto mojoj osetljivoj i suvoj koži ne prijaju. Tako da, eto, ovo je jedna od prvih koju mogu da namažem i, dobro, pored toga što ne sadrži ni paraben, ni parafen, nema silikona, ne suši, to je ono što je kao, eto, dodatak, zbog čega sam se ipak odlučila da probam nešto što u sebi ima anti-age svojstva. Naravno, pored toga odnela sam je i na kvantnu, isprobala, topla preporuka, dakle, mogu da je preporučim čak i devojkama koje, poput mene, imaju osetljivu kožu. Eto, to je to. E, sada nastavljam sa ovde morem. Dakle, prosto ne znam odakle da počnem. Ajde da krenemo od palete. Makeup Revolution, kupila sam je u Aleksandru, košta nekih, ja sam slaba sa cenama, to znate i od ranije, ali od 1300 do 1600, negdje tu između. Ima sve one boje koje ja volim, a to su ove dosta svetle i nekako neutralne boje, naravno vidite koju sam najviše koristila, zbog toga sam morala, pošto vidim da joj se bliži kraj, onda sam dokupila i ove Art Deco, znate, pričala sam vam pre da koristim ove mono senkice, jer su odlično pigmentovane, jedna vuče na rozikasto, a druga na nešto žućkasto. Ovo je poprilično neutralno, ovo je neka boja peska. Odlične su senke, ne krune se i ono što se meni posebno dopada je to što, iako su svetle, imaju jako dobar pigment. Dakle, ne morate ono da nanosite po 15 puta. E, sada podržimo naše kolege, podržimo domaće. Dakle, pored čime nanosim, od skora koristim od naše drage Anne to Cats, imamo senku za nanošenje, četkicu. Da, četkicu, hvala. Četkicu za nanošenje senke i četkicu za blendanje. Ono što mi se, za blendanje, kako da vam kažem, ja nisam merodavna da govorim o tim stvarima, jer ja uzmem pa često i sa ovom četkicom za nanošenje senke izblendam, a nekad koristim i prst. Tako da, meni je odlična, ali, ova za blendanje, ali posebno mi se dopada ova za nanošenje, ravna je, ne otpadaju ove, i uzela sam pogrešno, vidim da je ova mekana, to je blending. Ja sam nešto naučila. Dakle, ova pljosnata je jako dobro, pokupi senku i dovoljno je ono u jednom sloju nanesete i sve je lepo i fiksirano, a kažem, i sve ove senke koje imam su dosta pigmentovane, tako da ne moram da ponavljam. Još jedna stvar je, uzela sam ovaj ovo je kao rumenilo, bronzer, sada je dobro za konturisanje, pošto ja ne volim onaj klasičan bronzer. Ja kad ga nanesem sebi, nekako, pogotovo u ovo zimsko vreme, kada sam već izgubila onu letnju boju, kada sam onako dosta svetla, ako nanesem bronzer i ne posvetim tome baš dovoljno vremena, sama sebi nekako izgledam prljavo. E, ne znam da li ste prekoristili, bile su one, ne znam ko je to proizvodio sada, pokušam da se setim, ali ne mogu. Znate one kuglice? Pa ih je bilo u raznim bojama. E, ja sam to najviše volila da koristim. I onda kad sam videla ovo pupino, da ima više boja, i kada provučete četkicu, daje, nekako se sve to izmiksuje i daje neku baš lepu boju, izgledate sveže i na suncu i uveče, ali zašto sad to pominjem, ja sam to, volim da koristim jedan proizvod na više načina, ja to onda lepo uzmem i sa četkicom koristim i kao senku. Pogledajte kako su dobri pigmenti.
Ne znam sad da li se ovo vidi. Ne vidi se ništa, super. Ovaj, predaleko je kamera, ali snimit ćemo posle dodatno. Dakle, svaku od ovih boja koristim kao senku. Pupa. Eto. Dva u jedan. Dobro, to smo završili, dakle, četkice su super. Da, ove sada boje imam i na očima. Tara. Omiljene, da, još nešto što se isto koristi na očima. Ovo je Max Factor, zove se Brown Highlighter. Brow, to je highlighter za obrvice morske pijavice. Dakle, šta uraditi? Zašto mi se dopada? Dopada mi se kad nešto zatrckam obrve, pa želim samo da istaknem ovaj donji deo. Fenomenalno je, ovako uzmete, iscrtate lagano, možete i da popravite ako imate neku greškicu. Ja to isto sve izvlačim posle prstom. Ili ti blendujem. Tara! Nekako vam budu bolje definisane obrve, tako da mi je ovo trenutno omiljeni proizvod kada su obrve u pitanju. Sada, ajmo usne prvo, pošto tu ima svega. Omiljena olovka za usne. Volim ove, ne volim trenutno, pošto kažem, gubim boju, koristim ili one baš crvene za veče, ali to sam već pričala 100 puta, pa ne mogu sada, koristim onaj Mekov crveni. Karmin klasika već 100 godina. Sada su mi ušli u modu ponovo ovi koji su nude, da kažem. Ovo je Deborina olovka, 24 sata, zaista je dugotrajna. Šta ja radim? Sada imam na usnama. Nanesem prvo nju, oivičim usne, pa izvučem malo na dole. I, pošto je dugotrajna, onda preko toga idem ovaj Deborin tečni, mat, karmin. Njega nanesem i onda na ovaj samo deo po sredini, da bih istakla i da bi usne učinila da izgledaju još punije, onda ovo je, ovo nije, da, ovo je rimel, da. Ovo je Debora, ovo je rimel, onda uzmem ovaj rimelov koji je nešto svetliji i njega nanesem samo... na ovaj deo. I onda usne izgledaju još punije istaknutije. Meni se baš dopada. Sva tri proizvode, i ovaj Rimelov tečni, i ovaj tečni Deborin i olovka su dugotrajni. I kada ih nanesete, stoje... meni su izdržale čak i kolač. Ono što je posebno dobro, kod sva tri proizvoda ne suše dodatno usne, a ja imam osetljive i suve usne, tako da preporuka. To je to. Još jedan karmin koji koristim, ovo smo dobili, ovo sam kupila, a ovo smo dobili. Ovo je Fenty. Dakle, oduševljena sam Fenty kozmetikom. Zaista i karminima, pogotovo eyelinerom, njega ću posle da vam pokažem. Da, neko nam je pisao i pitao je zašto nikada nismo kudili nijedan brand. Hajde da objasnim to. Dakle, s obzirom na to da ja imam izuzetno osetljivu, suvu kožu. Nekako nisam smatrala da je okej da ja kudim određene proizvode, zato što moja koža drugačije reaguje i nekako ja mogu da kažem da neki proizvod nije dobar ili da je moja koža reagovala na određeni proizvod, a to ne mora da znači da će na vašu kožu. Tako da zbog toga ja do sada zaista nikada ništa nisam pominjala da mi se ne dopada. Kažem, imam baš jako osetljivu kožu. Jednu stvar, eto, mogu da istaknem koja me je razočarala i onako debelo razočarala, tako da mogu i sa vama da to podelim. To je eyeliner Kat Von D. Prvo, u njemu ima neverovatno malo proizvoda. Drugo, piše da je vodootporan i da se ne razmazuje. Meni se razmazuje. Treće, kada krenete da ga nanosite, nanesete prvi sloj, želite da podebljate, ne možete da podebljate. Tako da, eto, to je jedini proizvod koga se sad sećam koji me je onako baš žestoko razočarao. Njeni karmini su mi okej, ali eyeliner,
eto, mogu da kažem, nemojte bacati novac. Dok Fenty, znate i sami, ja sad ću da izvadim stari, onaj Sephorin, to je baš Sephora, Sephora, njega uvek imam sa sobom. Ovo je ovaj tečni eyeliner, ima fenomenalnu četkicu, pričala sam već 1000 puta i njega kada nanesete, ako pipnete, ono smudge proof je, waterproof je, neverovatan je, meni je nezamenljiv. Kada su u pitanju ovi eyelineri u olovci, moram da priznam da svaki koji sam do sada probala sa naglaskom na ovaj Kat Von D, da nisu bili to, nijedan nije mogao da mi se meri sa ovim tečnim Sephora eyelinerom. Prvo, zato što ti u olovci veoma često im se isuši onaj vrhić i kada želite ove baš precizne radove u uglu oka da izvedete, nešto neće, suvo je, ili ako su ovi neki drugerijski ovi eyelineri u olovci, onda se često dogodi da se jako razmazuju, da se brzo osuše, dakle nijedan mi nije bio ono baš fenomenalan kao ovaj. E, dok nisam probala ovaj Fenty, preoduševljena sam, koristim ga već mjesec dana. Neverovatno je dobra boja, izuzetno je pigmentovan, kada povučete jednu liniju možete ponovo da se vratite. Koristim ga već mjesec i nešto, koristim ga redovno i kada povučem liniju, vrh je i dalje veoma mekan i do njega dolazi proizvod, tako da možete veoma tanke linije, one koje se ovde rade, da izvučete bez problema. I takođe, kada pređete prstom, on se ne skida, dakle, ostaje smudge proof je. Prezadovoljna sam i ovaj Fenty Beauty eyeliner u olovci je moja topla, topla preporuka. E sad da se vratim na karmine, pošto sam počela od karmina. Dakle, ovo je još jedna boja koju koristim, mat karmin je u pitanju, rekla sam već Fenty, jako je lepa boja, meni je i dnevna varijanta, dakle, iako je malo jači, e da, moram da kažem, nanesete ga na usne i dosta je dugotrajan, nije poput ovih Deborinih, i ovaj, dakle, nije ono da stoji baš par sati, ako budete nešto klopali, skinuće se, ali ako ne klopate, bit će na usnama, bez obzira koliko palacate jezikom, kao ja sada. Ovaj, dakle, topla preporuka i oduševljena sam sjajevima za usne. Ja sam i dalje, iako znam da su metalik, ovaj, ružavi sjajevi u modi, ja nekako i dalje koristim ove matirane. Meni se više dopadaju, ali ovaj sjaj Fenty mi se baš dopada i njega često nanesem u toku dana, ono kad negde idem na brzinu, pa ne želim da stavljam karmin. Jako je kremast i lepo vam onako štiti usne, a daje neki jako lep sjaj, onako nema jake one čestice, ne presijava se onako ružno i napadno, nego samo izgledate sveže. Tako da, to je to. E, i, e da, još nešto. Ljubičanstvena, znate da volim ljubičanstvenu i onda sam, ovo je neka nova boja, Sephorini tečni ruževi, izuzetno sam zadovoljna, da ne gušim, prelazimo na maskare. E sad ovako. Dakle, u poslednje vreme sam se baš vraćala na onu L'Orealovu maskaru, staru, to je ona zlatna stara L'Orealova, ali skoro sam, kada sam to išla u kupovinu, kada sam pokupovala ove neke stvari od Debore, odlučila sam da probam ovu, ona je za i volumen i za dužinu Deborina Double Effect. Preoduševljena sam, mislim da košta negde oko ili 1100 ili 1200 dinara, nisam baš sigurna. Mnogo mi se dopada četkica, silikonska je, dosta je čvrsta i jako, jako lepo raščešljava ovaj trepavice. Formula je takva da ne stvara grudvice, dakle možete da nanesete dva, ovaj, kako se zove, dva sloja bez problema i nećete imati posle, neće vam padati dole, neće se grudvati. Lepo i lagano se skida, to je ono što je meni posebno važno, pošto sam u poslednje vreme koristila i neke maskare, isprobavala tačnije neke maskare koje se jako teško skidaju, pa su me ono bolele i trepavice i bila sam dobila čmičak, muka živa. Ovo pljusnete 2-3 puta mlakom, vodom i lagano kreće da se skida, tako da topla preporuka. Kažem još jednom, četkica je fenomenalna, tanka je i silikonska i onda možete lepo da je
postavite dole uz ivicu trepavice i možete čak ono pečatiranje da uradite. Ja volim taj efekt. I još jedna maskara koju sam probala u poslednje vreme, to je ova nova Max Factorova, nisam mogla da izdržim i nju sam uzela. Ovo je Volume Infusion, ovo nije silikonska četkica, pa sam malo se pribojavala kada sam je probala, jer kažem, ja baš obožavam ove silikonske četkice, ali je i ova četkica odlična, plus što je dobra sama formula, tako da fenomenalno daje na volumenu. Topla preporuka i za jedno i za drugo. Mislim da je njena cena 1800, tako nešto, nemojte me držati za reč. Uvek što god vam kažem, idite 100 dinara gore dole. Tako da, to je to od mene. E da, još, uvek pogledam dole i vidim da fali, smej se, smej se, smej se, smej. I dalje koristim šampon Dercos Vichy, ali sam skoro probala ovaj L'Oreal Koriander liniju i od svega mi se najviše dopao balzam. Zašto? Zato što je za isušenu kosu, kosu koja je slabunjava, znate da je moja kosa slabunjava, pogotovo su mi slabunjavi ovi delovi koje sam farbala i gde sam izvlačila pramenove. E sad, ono što mi se posebno dopada kod ove L'Orealove, kod ovog L'Orealovog balzama je to što ne otežava kosu, zaista ne otežava, a jako lepo i lako posle toga račešljate kosu. Tako da, to je to. I nešto što koristim već godinama, pa sam sad skoro, kažem, zato što su mi malo propali bili krajevi, se vratila ovome. Ovo su Alfa Parf Ovo su Alfa Parf ampule. One su sa semenom, ne mogu da se setim čega, nije ni važno, plave ove ampule. Fenomenalne su zato što nekako, bukvalno mu bude, imate utisak da vam je čvršće kosa posle toga. Eto. A s obzirom na to da je moja baš onako tanana i svilenkasta i ne otežavaju, baš kao balzam. Ovo je maska, ovo se koristi jednom nedeljno, eventualno. Ovo je klasični balzam, ovo koristi se svaki dan. Dakle, imam utisak da posle toga kao da imam više kose i kao da je čvršća, kažem, ne otežavaju, kosa je lagana, možete sa njom da radite šta god hoćete, onako izgleda lepo i lepršavo, a čvršća je. Tako da, eto, ovo je Alfa Parf, Semi Delino, ovo je Diamond kolekcija. To je to od mene, nadam se da nisam previše ugušila, a sada tiks. Sad sam na redu ja. Ja vam pričam o nekoliko svojih omiljenih proizvoda. Neki su novi, a neki čini mi se kao što recimo ovo i ovo dokupljujem po stoti put otprilike. Tako da su neki stalni favoriti, stalna postavka mog nesesera, a nešto je novo. Odakle bi mogla da krenem? Ajde da krenem od baze. Otkriće. Znači, ovo je jedna preljubav, ja ne mogu nahvaliti dovoljno ovaj proizvod. Ovo je Becca Golden Pop, se tako precizno zove, Gold Pop. Namenjen je kao baza i kao highlighter, možemo ga zvati iluminator. Ja ga nanosim, znači, jednu pumpicu na obraze, natracam ovde, natracam, kakvi make-up izrazi. Svuda u suštini gde bi stavila i regularni highlighter, jer preko toga kad nanesem praškasti proizvod, on dodatno istakne to ispod. Sećam se da kad nam je stigao iz Sephora taj paket, kad sam ga uzela i namazala na ruku, ja sam samo išla po kancelariji da je, gledajte me, gledajte me, to se tako lepo sija, to tako lep, sveži izgled daje. Tako da, ako postoji neki high-end proizvod koji bi vam preporučila onako izistinski da ga probate, to je definitivno ovaj Becca iluminator. Hajmo onda da nastavimo sa licem. Jedna od novijih stvari koju koristim jeste Rimmel Stay Matte Puder. Njega hvale svi blogeri i ja mislim da je to prosto moguće osnovni razlog zašto sam ga ja kupila. Nisam se pokajala, to je najbitnije. Ja nisam osoba koja inače matira lice, to znate, zato što imam normalnu ka suvoj koži, ali kada je u pitanju kamera, kamera ne trpi prosijavanje. Tako da se to mora nekad matirati. Ja ga koristim sa mokrim beauty blenderom, natracam i prosto pređem sve te delove gde je prosijalo, gde se, recimo ako mi se korektor useče malo u borice ispod očiju. Ovo je beauty blender naše drage koleginice Sofije Grijak. Ono što je meni bilo čudno kad sam ga dobila i kad sam ga pipnula, jeste za razliku od drugih, kao da ima neke rupice u sebi, pa sam mislila da će to
pojesti proizvod, zapravo ne, on taj proizvod zadržava na površini pa ga vi vraćate nazad. Vidjet ćete i kad se pere, mnogo je drugačije od onog regularnog, ne izlazi toliko boje što vam automatski kaže da ne jede puno proizvoda. Dalje, Max Factor bronzer, ovaj u nijansi 10, ima li ona neko ime konkretno? Bronz, zvaćemo je bronz. On je nekako se zove, marble, se tako zove? Da. Ne. A inače bi Skuplja. zarazila cijelu kancelariju se sa tim Bi. bronzerom. Ovo smo probali, pa ja mislim da ima tome 2 godine. Možda malo Da. manje, kad smo probali to. I to je bukvalno jedan od mojih omiljenih bronzera. Ima malo šimera, ja nisam preterani ljubitelj, ali ovde nema toliko da će upadati u oči. Topao je. Znači nije za konturisanje, ali ja ga koristim na dnevnom nivou jer ja imam malo tamniji ten sada, valjda se još nisam isprala od proteklog letnjeg perioda. Ugrejem lice svuda okolo, nanosim ga čak i na kapak u pregib, zato što nekako lice izgleda povezano. Čini mi se da kada stavite čak i malo rumenila na jagodice i u kapak, sva ta šminka izgleda urednije. Nekako nemate veliku razliku između obraza, očiju i ostalog. Ne znam da vam to ima baš neke logike. Ja se trudim da vam ispričam da to zvuči kao da ima. E sad, jedan proizvod za koji sam prvo mislila da je fail kad sam ga kupila, jeste Bourjois Radiance Reveal korektor. On je onaj kao klasičan, tečan, ima lep aplikator, malo veći. Ja sam ga kupila, ne mogu da se setim tačno koje drogerije, dolazim kući i vidim da je to 0,3, što je najtamnija nijansa. Ja nisam osoba koja ide sad kao da menja proizvode i to, mislim da mi on čak nešto dugo stajao, ja sam bila u fazonu, ovo neće ići, on je bio pretaman i prenarandžast. Ali u poslednje vreme nam se dosta šminkera muvalo tu po kancelariji i svi su koristili taj narandžasti korektor, to jest ne taj, nego prosto neki narandžasti korektor za neutralisanje ovih podočnjaka ispod očiju. Ja ga sada nemam na sebi, zato verovatno moji podočnjaci izgledaju jezivo, jer je sva šminka ostala juče u kancelariji. Ali, znači, ja ga koristim tako. Nanesem prvo njega, preko toga nanosim neki drugi korektor koji će prosto biti u mojoj boji lica, ali on jako lepo neutrališe te plave, zelene, ljubičaste, ja imam sve boje, imam bukvalno jednu dugu ispod očiju kada dođem ujutru, tako da vam njega preporučujem za to. Kremast je, ne skuplja se, što je jako bitno, i neće vam, kada nanesete drugi sloj korektora, nećete imati onaj osjećaj maske, neće opteretiti taj deo. Takođe, još jedan savet šminkera koji su dolazili kod nas u poslednje vreme jeste da kada nanosite korektor na taj deo tu, ne nanosite i puder. Tako da, eto jednog malog saveta. Kad smo već kod očiju, moja kao nova pupa maskara Volume Up, zove se Vamp, daje efekat volumena. Ja je sada imam na trepavicama u dva sloja, bez lepljenja, jako lepo raščešljava, podiže ih skoro pa do obrve. Ivana mi je relativno skoro preporučila jednu drugu maskaru koju sam probala i oduševila se, ali Ivana, moram ti reći da ja imam ipak novi favorit. Pupa nije brend koji ja tako često kupujem, ne znam zašto, mislim da će se to definitivno promeniti u narednom periodu. Nekako imam osjećaj da se ne hvatam toliko često koliko za druge brendove koji su nam možda nahvaljeniji ili se od njima više priča, tako da ako niste ništa probali od Pupe, počnite sa ovom maskarom. I poslednje dve stvari, bila sam baš brzo, da? Da. Je ovo što imam upravo na usnama, kada god nosim ovu kombinaciju, svi me pitaju za to. Ovo je NYX Soft Matte u nijansi Copenhagen, ali ovo je ta neka nova kolekcija koja je metalik. Ne izgleda toliko metalik na ustama, što je jako bitno. Ja obično preskačem sve te metalik varijante, ali ne volim kad se usta previše sijaju. A uz to, bukvalno ista nijansa, ne znam kako se to desilo, jeste Vicon 09. Napisat ću vam ispod kako se tačno zove ova nijansa da se ne bi ispaljivala, jer ja ovo iskreno ne znam da pročitam. Kom je ovo jeziku? Ne bi zalazilo u to. Ali znači, to je to, bukvalno se potrefilo da sam imala ovu olovku koja je u istoj nijansi karmina, fenomenalno ide zajedno, jako je dugotrajno, jeste da neće preživeti dva parčeta čokoladne torte koje sam malo pre pojela, pa sam morala da nanesem ponovo, ali to je to. Nemam više proizvoda. Biće sledećom prilikom. Pišite nam da li vam se dopadaju ovakvi videi, da bi ih prosto snimali možda malo češće, jer testiramo jako puno proizvoda. Ja prva menjam stalno šminku koju koristim, držim se nekih stvari koje koristim na dnevnom nivou redovno, ali recimo te karmine, maskare,
olovke za obrve i ostalo rumenila. To je nešto što prosto svi često menjamo. Ja verovatno važem za nekoga ko prosto skladišti i prikuplja i više kozmetike nego što mu treba, ali to znači dobilo im se jako puno iskustva korisnog za vas i za sve nas. Tako da to bi bilo to od mene. Da odjavljujem. Da. Završavaj. To bi bilo sve od nas. Vidimo se u nekom sledećem videu. Za to vreme vi proverite šta ima novo na sajtu Mogu ja to sama i kuckajte nam da li ste vi probali nešto od ovih proizvoda, da li imate neku preporuku. I znate šta me zanima? Šta ste to kupili po našoj preporuci? Do sledećeg viđenja. Ja vas pozdravljam. Ćao!